balerino Cappuccino? Zašto ne mogu biti kao sva ostala deca iz razreda? Stalno mi se svi smeju. Već sam se umorila od stalnog maltretiranja. Šta se desilo? Balerino Cappuccino, ti si stvarna? Ali kako je to moguće? Naravno, moja mila, ti si tražila pomoć od mene. Stvarno? Meni će pomagati prava balerina Cappuccina. Tako sam srećna. Ups, moja proteza se zakačila za tvoju suknju. Izvini. Hajde da za početak sklonimo tvoje fiksne proteze. One te sigurno neće učiniti lepoticom. Uzmi ovo, pokušaj da ih odsečeš. Naravno, sad ću. Jao, klešta su se slomila. Nikad se neću osloboditi proteza. Ne brini, Liv, imam prijatelja. Asasino Cappuccino, on će ti sigurno pomoći. Hajde, ne boj se. Sečiva njegovih noževa su tako oštra da će sigurno skinuti za par sekundi tvoje proteze. Stvarno? Wow, stvarno je uspelo. Tako sam srećna. Sada mogu opušteno da ih skinem. O, da, cool. Šta je sledeće? Počela si da izgledaš mnogo bolje. U tebe će se sigurno zaljubiti najlepši dečko škole. Ali ove bubuljice su tako užasne. Kožu treba očistiti. Imam četku za vecešolju. Stop, ne, nikakvih četki. Drži pravi aparat za čišćenje kože. Njega treba samo uključiti. Pogledaj, a bubuljice na tvojoj koži nestaju u istom trenutku. O, da! Super! Zašto mi je lice postalo crveno? Zato što posle treba naneti mlečnu penu. Evo, uzmi moju penu iz kapućina. Odlično! Tvoja koža se smirila i prestala je da bude tako crvena. A dalje uzmi sočiva. Treba da se rešimo naočara. Tako će biti bolje, veruj mi. Da, izgledaš prelepo. Hvala ti. Tvoja frizura? Kosa liči na slamu. Hajde da to ispravimo. Ona još i smrdi. Je li to buba švaba? Šta ona radi u tvojoj kosi? Moram hitno pozvati gusa bombardera. On treba da nam pošalje malo jaja. Evo ga! Ćao, ćao! Odlično! Sve sam uhvatila. Super! Liv, lezi! Sad ću ti napraviti masku od jaja za kosu. Razbit ću par jaja na tvoju kosu. Tako je. A zatim očešljati. Odlično! Kada maska odstoji na kosi par minuta, onda može da se spere. Eto, sad je tvoja kosa tako mekana. Hajde da je osušimo. Imam specijalnu kapicu. A za nju mi treba fen. Hvala. Uključujem ga. Oho, meni se glava naduvala. Pogledaj. Kako smešno. Jel mogu da skinem? Moje kose je tako lepa i mekana. Balerina Cappuccina, hvala ti mnogo. Tako mi je drago što ti se sviđa. Sada hajde da ti napravimo pletenice. A drži, ovo je poseban alat za pravljenje lepih kikica. Kako se to radi? Ne ide mi balerina Cappuccina. O ne, hajde da ti pomognem. Inače ćeš zapetljati kosu. Eto, sad su ispale lepe pletenice. Stvarno je spalo super. Balerina Cappuccina, ja želim da se nacrtam. Jel mogu? Sad čekaj malo. Tako je. I još malo. Aha, tako si lepa. I još bukvalno par dodira. Super, sad ću seći to i zalepiti na moje nove pletenice. Nikada nisam bila tako lepa. Wow, divno! Svaka čast! Imam iznenađenje za tebe. Cijela kutija sa šminkom. Wow, ja se nikada nisam šminkala. Baš me zanima kako je to. Želim da probam. Za početak ću uzeti puder i beauty blender. Eto ga.
I stisnut ću puder na sunđerić. Tako je, što više. O, da. Liv, ti uopšte ne umeš da se šminkaš? Hajde da te ja svemu naučim. Za početak treba napraviti ravnomeran ten. Odlično! Ovako je već bolje. Sada treba staviti malo pudera da ti lice ne bi sijalo. O, preterala si sa puderom? Jao, šta to radiš? Prestani! Krokodilo bombardero, pomozi nam! Da, slažem se, pudera je bilo previše. A šta će biti dalje? A sada treba staviti rumenilo. Hajde dalje sama, ne pomažem ti. Vrlo rado. Obrazi su ispali tako roze. A još ću našminkati obrve. O, da. Divno. Kako ti se čini? Jao, Liv, ne. Hajde da ti ja pomognem. Sad ću sve popraviti. Drži šablon. Stavi ga na obrve. A dalje popunjavaj sve senkama. Eto, sada uzmi kašiku. Sad ću ti sve objasniti. A vidiš, prislanjaš kašiku na oko. Dalje ja nanosim senke na tvoje kapke. Tako je. O, postala si tako lepa. Sad ću ti staviti malo highlightera. Eto. Izgledaš divno, draga. I ostalo je samo da izabereš boju usana. Hajde. Koja ti se boja sviđa? Biraj. O da, slažem se. A roza je najbolja. Balerina kapućina i ja sam tako prelepa. Dobro mi stoji sve to. Ti ćeš mi čak napraviti i svoj kapućino. Ja sam tako srećna. Hoću da probam što pre. Wow, izgledam cool. Hvala ti. Balerina kapućina. I ja također umem da plešem kao ti. Hajde da ti pokažem. Gledaj. Sad ću pasti. Zavrtelo mi se u glavi. O ne, ja sam sva u zavesi. Ali zavesa izgleda super. Hajde da napravimo od nje suknju. Mislim da je to baš dobra ideja. Eto. Da li mi dobro stoji, jeli? Wow, Liv, ti izgledaš super u ovoj roze suknji. Ona podsjeća na moju baletsku suknju. Sada hajde da je ulepšamo malo. Da, to je baš ono što treba. I sve ove trakice odlično izgledaju zajedno sa suknjom. A sad ti treba lep korset. Evo ga, vidi kako je dobar. Wow, izgledam čarobno. Hvala, balerino kapućino. Ova odeća je najbolja koju sam ikada imala. U njoj ću sigurno plesati bolje nego ranije. Sad ću te naučiti. Ponavljaj za mnom, Mila. Ovako. Sad ću. Jel tako? Da? Da, radiš sve prelepo. Svaki tvoj pokret je tako elegantan. Ja mislim da si spremna da ponovo ideš u školu. Svaka čast. U pravu si. Hvala ti još jednom. Ti si napravila od mene lepoticu. Idem sada u školu. Jedva čekam. Šta to radiš? Daj mi to! Jao, ovi dečaci. Tako lep priveza. Ko je to? Balerina kapućina? Ne, ja sam Liv. Ali moja odeća balerine je neverovatno lepa. Sada liči na pravu balerinu kapućinu, jel da? Jel možemo da se slikamo? Hoću ja! Slikaj mene sa njom! Eci, peci, pec. Ti si prva. Odlično. Hajde da vidimo šta je tamo. Mamice, to su bubaš vabe. Jao, plašim se. Čekaj, jesu sigurno prave? Ne pomeraju se. To je čudno. Sve jasno. Čokoladne su. Da, super. Julie, gledaj. Sklonite od mene. Ma ne
boj se, to je samo čokolada. I baš je ukusna, sviđa mi se. Jao, mamice, šta radi? Julie se plaši, pa neke. A ja ću rado probati svoje divne bubašvabice. O, da, poješću sve to. Blago meni. Sanjala sam da Nicole jede bubašvabe. Mamice, to nije bio san. Veoma ukusno. Nije mi dobro. Ma daj, kukavice. Hajde, sad je tvoj red. Skidaj pokopac. Dobro, sad ću. O ne, opet bubašvabe. Sklonite to od mene. Plašim se. Tvoje bubašvabe su prave i moraš ih pojesti. Žao mi je. O ne, kako se plašim. Da li se ujedaju? Bože, Nicole, bubašvaba ti je na glavi. Šta? Reci da se šališ? Jao. Jesam li je skinula? Gledaj, evo je. Na meni. Ne mrdaj, sad ću. Eto di. Ups. Mamice, gde su? Da li ih vidiš? Sad ćemo da vidimo. Eno je na stolu. Dobro, sad ću je pojesti. Dobrodošli u naš novi izazov. Mogu li ja početi? Wow, dobila sam kameru. Kako super. Julie, daj da te slikam. Osme. I... Da, vidim te. Gotovo. Wow, kako super. Evo tvoje slike. Kako si smešna. Hej, prestani da se smeješ, daj mi da vidim. Što? Ne sviđa mi se. O, ideja. Nicole, hajde zajedno da se slikamo. Dok ona ne vidi, stavit ću masku i uplašiti je. Gotovo, hajde da vidimo. Šta? Mamice, ko je to? Haha, to je bilo jako smešno. Ti nisi normalna, hajde skidaj pokopac. Opa, ja imam kameru. Super. Čekajte, samo što moje kamere miriše baš slatko. Jasno, moje kamere, čokoladna. Jao, slučajno sam slikala tanjir i postao je čokoladni, nevjerovatno. Cool, sad ću ga probati. To je prelepo, jako mi se sviđa. Što? Blago tebi? Daj meni, molim te. Što? Pa ne, nema šanse. Poješću to za sekund. Baš si bezobrazna. Ali imaš kameru? Ej, daj mi! Kome kažem, vrati mi! Wow, samo pogledaj. Naš sto je sada od čokolade. Super! Hajde da ga probamo. Prelepo. Da, jako ukusno. Mogu li ja biti prva? Super. Ovo, to je čarobna lampa. Vidi, Julie. Pitam se šta će biti ako je potrljam. Sad ćemo da vidimo. Gde je Jean? Wow, unutra su bombone. Cool. O da, to je prelepo. Jako mi se sviđa. Nicole, hoćeš mi dati malo, molim te? No. Ne, imaš svoju porciju. Hajde, jedi. Pa dobro. O, kod mene je prava lampa, to je još bolje. Znači da je unutra Jean. Hajde, Jean, izlazi. Čekam te. Oho, šta se dešava? Neverovatno. Ćao, devojke, ja sam Jean. Možete zamisliti 3 želje.
Hej, halo, zamislite želje, kome kažem? O, da, sad ću. Želim čokoladnu lampu, kao kod Nikol. Jel može? Šta? Biće urađeno. Ja, gdje je nestao? Ej, Jean, vrati se. Gdje je moja čokolada? Jesi me prevario? Jo, šta je to? Wow! Koliko bombona! To je neverovatno. Prava slatka kiša. Baš su ukusne. Što? Šteta što nemam više bombona. Ne diraj moje bombone, moje su. Ti mi nisi dala, neću ni ja tebi. O, čekajte. Zaboravila sam da je moja lampa također jestiva. Super! O, da. Sad sam zadovoljna. Hajde zajedno da otvorimo. 3, 2, O ne, ljuta paprika. 2, 1 i otvaramo. Oh my god. O ne, mamice, nemam sreće. Šta? Opet paprika. Hajde, ti prva. No. Ne ti, Ne ti. papir, kamen, makaze. Da, ja sam pobedila, znači ti počinješ. Jo, uopšte neću da jedem to. Što? Čekajte, moja paprika je čokoladna. Super! Šta, ozbiljno? Da, vidi, unutra je čokolada. Super. Da, to je prelepo. Eto, ja sam sve pojela. Sad je tvoj red. Hajde. O, ja volim čokoladu. Super. Njam, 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 njam. Čekajte, samo ne to. Mama mia, imam požar u ustima. Spašavajte se ko može. Moram te hitno odvesti u kuhinju. Ajde, još malo. Evo frižidera. Kakvo olakšanje. O, da. Nice. Jao, a sad mi postaje hladno. Brr. Gotovo, dosta mi je. Nikol, hvala. Thank you very much. Izvini, malo sam preterala. Hajde, ti otvaraš. Dobro. Wow, kako slatka kuca. Divne. A Julie, slikaj nas, molim te. Izvoli. Hajde. Reci sir. Da, tako je. Ispalo je super. Hoćeš da vidiš? Wow, baš ti hvala. Let's go. A sada ti. I ja sam dobila kucu. Ćao, druže. Hoćeš koščicu? Svidet će ti se. Čudno. Nisi gladan? Hoćeš možda da se igramo? Hajde, hvataj. Hajde, trči. A kako ti se sviđa moja patkica? Poklanjam ti. Hajde, grizi je. Hajde, reci mi nešto. Moje kuće je baš tužno. Stanite, a zašto miriše tako slatko? Sve jasno, to je čokolada. Kako odmah nisam primetila. Prelepo. Hoću još i još. Mamice, ne gledaj to. Zla Julie jede kucu. Stani, gdje ćeš? O ne, uplašila si ga. Šta? Jao, žao mi je. Hey. Vidi, Nikol. Ja otvaram. O ne, ja imam kakicu na tanjiru. I dosadne mušice su tu. Treba hitno pozvati profesionalca. Halo, hitno dođite, imamo problem. Da, čekam. Izvolite, gospođice. Sve spremno. Šta treba skloniti? Aha, razumeo sam vas. Trenutak, izvadit ću specijalnu kesu za kake. Gotovo. Sad je sve u redu.
Doviđenja. Vidimo se. Da, hvala. Doviđenja. Nikol, sad ti. Šta? O ne, opet kaka. Šta da radim? Oh, yeah. Želim ti sreću. Mamice. O, čekajte, možda to nije prava kakica? Da, to je čokolada. Blago meni. Prelepo. Pa, nisam sigurna. Ne mogu da gledam kako jedeš to. Ne moraš. A bitno je da je čokolada jako ukusna. Oduševljena sam. O, ne mogu. Idem ja. O, divno. Enid, prestani. Dakle, nacrtao sam šta želim. Pogledajte, to je koktel. Lep i ukusan. A gdje je baka? Evo me, draga. Samo sam išla po bundevu. Već znam šta ću napraviti za svoju unuku. To će biti najzdraviji koktel. A bit će od povrća u bundevi. A već sam očistila bundevu. A sad mi treba brokoli i španać. O, obožavam ih. A nadam se da će se i Britney svidjeti. A sada uzimam mikser. Jau, kako to radi? O, uspelo je. A sada treba sve umutiti. Pogledajte kakva lepa boja. Joj, mamice. Kako da isključim to? Evo, bako. Tvoje naočare su pale. A hvala, Enid. Da vidimo šta sam napravila. Odlično, samo treba da stavim slamčice i to je to. Miriše odvratno. Super, bako. A šta ja da spremim? Tačno, napravit ću fenomenalni koktel. U jedan blender ću sipati pavlaku, a u drugi puno žele medvedića. Mnogo ih volim. A sad mi treba malo fante. Baš je ukusna. Odlično, a sada uključujem i čekam. Wow, kakva lepota. Ovdje je krem, a ovdje koktel. Baš je lep. Dakle, prvo ću sipati koktel. Odozgo ću staviti svoj šlag. Ajde, šta ti je? Dobro, morat ću da isprljam ruke. Odlično. A odozgo ću sipati sirup od jagoda. I dodati što više bombona njorc. Ubacujem slamku i to je to. Stanite, sad je red da ja spremam. Treba skloniti ovo šareno smeće. Ja ću koristiti moje sopstvene sastojke. Stvorit ću svoj autorski koktel. Evo mojih sastojka. Ipak, kemija rešava sve. Potrebno mi je samo par sastojka da bih dobila savršen koktel. Takav koktel Britney sigurno nije probala. A sipat ću svoj koktel u ovako lepu čašu. Oho, Wednesday, ti si pravi naučnik. Nemojte me ometati. Skoro sam završila, a već sam napunila čašu osnovnim koktelom. Preostalo da dodam tajni sastojek. Pitam se, a šta će biti ako dodam suzu zmaja? Mamice, Wednesday, šta ti je? Ups, to je bila loša ideja. Ali nije strašno, svi su živi. Ostaje da dodam tajni sastojek i to je to. Svi kokteli su tako super. Hoću da počnem s ovim. Tu je dim, cool. Joj, kako kiselo. Užas, kao da je 100 limuna u čaši. Wednesday, preterala si. A šta je ovo? O ne, je li to brokoli? Uj, grozno. A Britney, šta si uradila? Sad sam sva mokra. Ups, izvini, bako, ali tvoj koktel je baš ružan. A sada hoću da probam ovaj koktel. Izgleda baš lepo. Ovo je baš ukusno. Sviđa mi se. Ovaj koktel je najbolji. O, pa to je moj koktel. Ja sam pobedila. Hvala, sestro. Ovog puta sam smislila nešto zanimljivo. Jedu mi se sushi. Hoćete li mi ih napraviti?
A je li to nešto japansko? Naravno. Dakle, ja ću biti prva. Treba mi listić nori i pirinač. Ja umem da pravim suši. I naravno, moje suši će biti šareni, kao ja. A sad mi je potrebno nešto za punjenje. Šta imam ovde? O, šta je ovo? Uj, nešto sluzavo. Bije, to je sirova riba, odvratno. Ja ću praviti suši sa avokadom i mangom. To će biti cool. Sad ću vam pokazati svoju metodu sečenja povrća i voća. Ha, svaka mi čast. Enid, skloni taj nož. Šta radiš? Dobro, što sam uspela da ga oduzmem. A sada moram da sve to umotam. Odlično. Preostalo je samo iseći sve to. Divno. Preostalo je ukrasiti moj jelo. Koristit ću žuti i beli fil. To će biti jako slatko. Divno. A umjesto soja sosa će biti sirup od jagoda. Bako, pogledaj. Strašno. Hajde da vam pokažem kako se prave suši. Treba nam pirinač. Napravit ću od njega ovakve kuglice. Šta dalje? Oho, upravo mi je došlo viđenje iz budućnosti. Tačno, uradit ću sve kako sam htjela. Ukrasit ću svoje kuglice ovim slatkim lobanjama. Da, lepota. A sad mi treba pinceta. Sa njom ću uzeti kavijar. To će biti oči. Divno. Ostaje samo da dodam kremasti sir. Sa njim ću nacrtati paučinu. Divno. Stavit ću još crvenu papriku. I to je to. Leteći miš u mom grobu. Rekla sam stvari da zatvara vrata groba. U redu, serviram suši. I dodajem wasabi. Ja sam završila. Ej, bako, ne spavaj. Oho, a vaša jela izgledaju tako lepo. A šta ću ja? A dobro, sad ću i ja nešto spremiti. A treba mi nori, pirinač, riba i malo krastavca. Tu nema ništa teško. A da. A sad ću sve to uviti. Jao, previše je punjenja. Ali dobro. A možda će ipak da prođe. A jao, ne, ništa mi nije uspelo. Bako, baš si smešna. A treba nešto smisliti. Znam. Napravit ću tortu. To mi najbolje ide. Stavljam nori umjesto kora. A zatim pirinač. Onda sir. I to je to. Ostaje još samo da dodam punjenje od krastavca i puno crvene ribe. Da, divno. Ukrasit ću to sve španačem i to je to. Da li se svima svidao moj recept? Super, bako. Nadam se da će se i Britney dopasti. Wow, koliko hrane. Oho, prvi put vidim ovako nešto. Je li ovo torta? Moram probati. Njam, njam. O ne, sve se raspalo. Užas, sad su mi ruke prljave. Bako, nisam ovo htjela. Dobro, hajde da probam ovo. To je cool. Sviđa mi se. Sad ću umočiti u roze sos. A baš me zanima kakav je ukus. Wow, to je prelepo. Enid, ti si genije. A šta je ovo? Kako zabavno. Sviđa mi se. Kakav je ukus? A ovo je samo pirinač. Uopšte mi se ne sviđa. I ruke su opet prljave. Dakle, Enid je ponovo pobedila. Da, ja sam najbolja. Jeste čuli, a? Ovog puta želim kolači. Hoćete moći, a? Naravno. A, to je lako. Super, to nije problem za mene. Napravit ću testo za keks.
Treba mi brašno. Sipat ću što više. Enid, stani. Ne treba ti toliko. Treba da razbiješ jaja. Ovako. Jel shvataš? Da. A sada treba da sipam malo mlijeka. Odlično. A sad ću dodati šećer. Tako je sladak. Odlično. Ostalo je sve to promešati. To umem. O, testo postaje tako lepljivo. Teško mi je da ga mešam. Enid, stani. Sad ti treba malo brašna. I mešaj to sve rukama. Rukama? Odlično testo. A sad ga treba razvaljati oklagijom. Odlično. Sad imam veoma lep listić od testa. Mogu iseći kolači. Želim da budu u obliku leptira. O da, to je preslatko. Stavljam to sve na plet i nosim u rernu. A pazi malo. Bako, sve u redu? Koliko stepeni da stavim? Ne znam. Stavit ću maksimalnu temperaturu. Super, ostalo je malo sačekati. Bako, kakva je to knjiga? Enid, skloni se. Tražim recept najboljih kolača. O da, ova je super. A dakle, treba mi kakao. O, Wednesday, daj mi malo. Naravno, sačekajte. Izvolite. Baš ti hvala. Hej, gde je kakao? Nema ga više. Baš si zla, Wednesday. Dobro, onda ću uzeti čokoladu. Ona nije ništa gora od kakaa. Dodat ću male komadiće čokolade u svoje testo. Gde je nestala čokolada? Pa dobro, nije bitno. Ostalo je to sve promešati i formirati kolači. Lepota. Enid, ne diraj. Treba da stavim to u rernu. Otvaram. Stavljam kolači. I bitno je naviti pravu temperaturu. Gotovo. Mogu malo da odspavam. Šta je ovo? Jao, vreme da izvadim keksiće. O ne, nadam se da je sa kolačima sve u redu. Dakle, ovo su moji kolači. Čiji su ovi? Enid, jesu li tvoji? O ne, šta im je? Užas, moji kolači su izgoreli. Šta ću da dam Britney? Šta da radim? Bako, ti si genijalna. Mogu da umočim kolač u čokoladu? Odlično, problem je rešen. Stavljam kolače u korpicu i sipam malo toplog mlijeka. I ja ću napraviti najukusniji kolači na svetu. Samo moram da otopim što više čokolade. Odlično, a sad ću nabosti kolači na štapić i umočiti ih u rastopljenu čokoladu. To će zaista biti ukusno. Ostalo je posuti sve šarenim konfetama. Odlično! Moje jelo je spremno. Pogledajte. Vreme je da i ja napravim kolači. Treba mi malo vatre. O da, super. A sad ću to sve izmrviti. Ovo će biti slatka zemlja od čokoladnog biskvita. Divno. Zatim treba dodati malo šlaga. Dakle, sloj mrvica, sloj šlaga. A sada još malo želesrva. I ponovo šlag. Ostaje samo da prelijim sve čokoladnim sirupom. Divno. A sad mi trebaju Oreo kolači. To će biti spomenici. Skidam jednu polovinu i pišem RIP na filu. Da, a zatim stavljam to u jestivu zemlju. Dodajem par slatkih kostiju i oči, baš su slatki. Ubacujem lopatu i gotovo. Britney, možeš probati. Wow, svaka vam čast. Šta je ovo? Wow, kako zanimljivo. Tu je čak i lopata. Je li to jestivo groblje? Dobro, sad ću da probam. Ukusno. A šta je ovo? Ove leptirići izgledaju tako slatko.
Sad ću probati. Uj, gadno! Kolači su izgoreli. Eni, kako ćeš to objasniti? Moram odmah popiti mlijeko. O, da, kako prija. O, a šta je ovo? Ovi kolači izgledaju baš kao na mom crtežu. Wow, sa čokoladom su. Baš ukusno. A već znam ko je pobedio. To je Wednesday. Moja pobjeda je bila očigledna. Ne, pustite nas. Jao, šta je to? Mija, vidi. Ovdje su brave. 1, 2, 3, 4. 7 komada. Aj. Oh my god. Tamo se nešto pojavilo. Treba provjeriti. Mislim da treba povući za konopac. Hajde. Pitam se šta je tamo. Wow, to je Skittles. Puna kanta slatkiša. Oho, tako ukusno. Mija, proveri svoju kantu. Sad ćemo vidjeti šta je u njoj. Nadam se da isto slatkiši. Jo, šta je to? Fuj. Mija, sva si se isprljala u boje. Fuj. Jo, nešto sam našla. Mari, to je ključ. Možemo izaći odavde. Za koju bravu je ključ? Možda za ovu? Jeste, to. Daj da te zagrlim. Ja, zaboravila sam. Vidi, ovo je sljedeći zadatak. Treba provjeriti šta je u njemu. Ko će otvoriti? Papir, kamen, makaze. Ti provjeravaš. U redu, da vidimo. Jo, šta je to? Tamo su crvi. Smiri se, Mija, nećete pojesti. Moramo naći ključ. U redu. Uj, mamice, kako odvratno. Našla sam. Ali šta je to? Ne liči na ključ. Hajde da provjerimo. Shvatila sam. To je šifra od druge brave. Eto vidiš, otvorila se. Da, uspeli smo. Pitam se šta će biti dalje. Vidi, kutija, a iz nje vire slamke za koktele. Yummy. Neću da pijem iz nje. U redu, ja ću biti prva. Fuj, odvratno. Nemoguće je piti. Hajde, Mari, sad ti. Wow, to je mnogo ukusno. Želim još. Šta je bilo? Hoćeš li častiti prijateljicu? Ne, to je moje. Jao, baš ukusno. Ali unutra nema ničega. Znači, ključ je u tvojoj čaši. Samo ne to. U redu, šta sve nećeš uraditi zbog slobode? O, evo ključa. Našla sam. Hajde brže da otvorimo treću bravu. To, mi smo odličan tim. Šta je opet tamo? Hoćeš li otvoriti? Ne. Opet ja moram da počinjam. Wow, to je čokoladni keks sa orasima. Baš ukusno. Hej, Mija. Okej, sad ja otvaram. Oho, je li to blaster? Pitam se kako radi. Ej, pazi malo. Ne brini, uzmi to. Ali šta da radim sa njim? Nije mi jasno. Okej, nemam vremena za to. Otvaraj posljednji sef. Da vidimo. Ja, fuj, to je smrdljivi sir. Povratit ću. Smislila sam šta da radim s tim. Wow, sir se pretvorio u tortu. Pogledaj. Takvo parče ću rado pojesti. A ja? Naravno. Eto, uzmi pola. Njam, njam. Joj. Šta ti je? Jesi li se zagrtnula? Pomoći ću ti. Mija, to je ključ. Juhu, hajde brže da otvorimo bravu. Odlično, opet smo uspjeli. Opet, idemo da gledamo. Treba nam brojalica. Eci, peci, pec. Šta ja? Hajde, Mari. Jo, tamo se nešto pomera.
Mija, pa to je miš. Plašim se miševa. U redu, moram da se smirim. Našla sam. Idemo. Opet šifra. Šifra od brave broj 5 su sve petice. Bilo je jednostavno. Bežimo. Opet slamke. Možda će ovaj put dobiti neko ukusno piće. Mogu li početi? Hajde. Wow, to je kola. Mnogo volim kolu. Ali izgleda da u njoj nije bilo ničega. No. Sad ja. Joj, kako odvratno. Ne mogu čepiti, ali smislila sam šta se može uraditi. Uzet ću magični blaster. I sad tamo treba biti nešto ukusno. Da, znala sam. To je čokoladni koktel. Aha, No. Nema ničeg. Dobro, šalim se. Evo ključa. Hajde da otvorimo. Mari, mogu li ja? Sljedeći zadatak će biti za 3, 2, 1. Samo napred. Wow. Ti prvo otvaraš. No. Pa ne, na tebe red. U redu. Šta je ovdje? Jao. Šta je to? Aha, sva si se uprljala. Sad ti. Dobro, otvaram. Joj, Sad si ti sva prljava. to je farba. Fuj, šta se smeješ? Otvori posljednju. Neću. U redu, hajde da igramo 1, 2, 3. Nerešeno, onda zajedno. Evo ga, posljednji ključ. Juhu, bit ćemo slobodni. Čestitamo, dobili ste posljednji ključ. Hajde da otvorimo. Da, uspeli smo. Svaka nam čast. Hoćemo li početi? Ja ću biti prva. Oho, čokolada, super. Ali što je sa njom? Kako da je pojedem? Sva se istopila. Ne zavidim ti. Smislila sam nešto. Znam kako da pojedem svoju čokoladu. Treba mi led i makaze. Prvo ću probati malo. Ukusno. Ako sipam tečnu čokoladu na led, stvrnut će se i moći ću da je pojedem. O, crtati čokoladu mi je baš zabavno. Ispalo je cool. Jedva čekam da probam. Jao, divno. Šta me gledaš? Hajde, jedi svoje jelo. Smrznuta čokolada? Ozbiljno? Sva je u ledu? Tako je bolje, da vidimo. O, izgleda ukusno i miris je dobar. Jao, kao kaman je. Kako da je pojedemo onda? Hajde bre, slomi se. Hajde. Okej, pokušat ću da je ližem kao sladoled. Ajoj, to će dugo trajati. Dobro što sam ja dobila rastopljenu čokoladu. Mogu napraviti bilo koju figuricu od čokolade, a zatim je pojesti. Ovaj put ja ću biti prva. Ne, ja ću. U redu, hajde ti. Smrznuta vafla? Volim vafle naravno, ali ne smrznute. Kao kamen je. A šta ti imaš? Sad ćemo vidjeti. Da, blago meni. Imam vruću mirisnu vaflu. Super. Jedva čekam da je pojedem. Jao, previše je vruća. Moja ruka, kako peče. Mari, uzmi moju vaflu. Tako je mnogo bolje, hvala. Ali kako da pojedem svoju vaflu kad je tako vruća? Znam, ovo je da se ne isprljam. Ako budem jela nožem i viljuškom, neću opeći ruke. Sad ću da probam. Baš ukusno. Šta to radiš? Glupa smrznuta vafla. Hajde, slomi se već. O, juhu. A možda ću je tako moći da pojedem? Ne, i dalje je čvrsta. Pa dobro, onda je neću uopšte jesti. Okay. Hey. Mija, pa nemoj biti tužna. Ne brini. Vidi, moje vafle će biti dovoljne za nas dve. Posluži se. Hoćemo zajedno pogledati?
Hajde. Wow, topla čokolada sa marshmallowom. Obožavam je. Ali kod jedne od nas je hladna. Smislila sam, ja ću piti sa slamčicom. Ali zašto ne mogu da je stavim unutra? To, dakle, kod mene je vruće piće. Super. To nije fair. Moja čokolada je tako tvrda da je ne mogu ni popiti. Pa dobro, lizat ću je. To je ukusno. Liči na sladoled. A meni se posrećilo, dobila sam mekane i slatke marshmallove. A čokolade? Joj, baš vruća. Zašto se smeješ? Šta da radim? Piću čokoladu u rukavicama, onda moje ruke ništa neće osjetiti. Odlično. O da, to je baš ukusno. A ti liži svoj led. Što si ti prva? Hajde zajedno, 3, 2, 1. Nudle, super. Cool. Čekaj, da li su moje nudle smrznute? Ne mogu čak ništa piće da izvadim. O, izvadila sam, ali ipak nije postalo bolje. Nemaš sreće, a ja ću sada lepo ručati. Rukujem štapićima kao pravi ninja. Probat ću. O da. Jo, o ne, goru mi usta. Pazi, ne mogu više da izdržim. Znam kako da rastopim svoje rezance. Pomozi mi, Mija. Da, sad ću i ja moći da probam svoje nudle. Postalo mi je lakše. Ove nudle su jako ljute. Hvala na pomoći. Sad ću konačno jesti. O, da, baš ukusno. Ups, potpuno sam zaboravila na manire. Izvini. Hej, bitka prstima će odlučiti ko će biti prvi. Nećeš me pobediti. To ćemo još vidjeti. Da, pobedila sam. Šta imam? Rastopljena lizalica. Šta? Kako da je jedem? Pa, dobro. A šta je kod tebe? Oho, kod mene obična lizalica. Jedva čekam da je probam. Jo, lizalica mi se zalepila za jezik. Kako boli. Ali znam kako da zavitlavam Miju. Gde je moj rekvizit? Odlično. Jo, Mija, pomozi mi. Lizalica je tako hladan da bi se zalepila za jezik. Ajde, sad ću ti pomoći. Jo. Da, uspela sam. Što? Izgleda da sam preterala. Glupa šala. Bolje da se pobrinem za svoju lizalicu. O, smislila sam. Mogu naduvati balon od karamele. Super. Odlično mi ide. Ovaj balon je tako ukusan. A mogu li ja da probam? Naravno da ne. Ko će biti prvi? Papir, kamen, makaze. Makaze, pobedila sam. Hej, gde ćeš? Ja sam prva. Pitam se šta je tamo. Nagece, super. Jedva čekam da ih probam. Jo, kako su vruće. Tako je bolje. Baš ukusno. Oduševljena sam. Vreme da se pobrineš za svoj jelo, Mija. Okej. Smrznute nagece. Kako ću ih jesti? Ne mogu čak ni da otvorim pakovanje. Daj da ti pomognem. A vidi. Ovako. Izvoli. Hvala, nisi trebala. Bolje da nisi otvarala to. Jao, o kamencu. Ne mogu da zagrizem. Imam ideju. Moram ih nekako zagrijati. Imam peglu za kosu. Pitam se koliko treba čekati. Jao, šta se to osjeća? Gotovo. Uspelo je. Moje jelo je spremno. Ukusno. A reci da sam genije. Jedva čekam da vidim šta je tamo. O, vidi ko je to. Haha, ja ću prvo otvoriti. Pizza. To nije fair. Izvini, nisam mogla da odolim. Mnogo volim picu. Kako lepo izgleda. Prelepo. Hajde, sad je tvoj red. Okej, nisam sigurna da je kod mene nešto ukusno. Pizza, ali smrznute, da, znala sam. Dobro, probat ću je.
Juj, moji zubi. Šta da radim sa njom? Kako jesti? Imam dobru ideju. Daj da ti pomogne malo. Tako je. Ugrizi i žvači. Uspela je. Hvala. Ups, izgleda da sam preterala. Oh my god. O ne, moj zub. Glupa pizza. Znam šta ti može podići raspoloženje. Uzmi pače. Samo ovaj put budi pažljiva. Je li to kola? Ali zašto je tako mala? Ja sam imao više sreće. Oho. Da, ja sam dobila ogromnu flašu i sve to je moje. Ne mogu da verujem svoj sreći. Hej, Miley, vidi ovu kolu. Da, mrvica. Ali trebalo bi da bude ukusna. Hej, a zašto ne mogu da iscedim? O, da. To je prelepo. Pa eto, sve sam pojela. Nastavite. Dakle, sad ja. Hej, šta je to? Zašto se ne istiska? Hajde. Nešto nije u redu tu. Okej, smislio sam nešto. Da. Tako je bolje. Još malo. Uspeo sam. O da, sada mogu da uživam. To je prelepo. Jao, ne mogu da se zaustavim. Gotovo, Miley, sad ti. Znam, da vidimo. Kako velika flaša. To će biti jako dobro. Oho. Nisam znao da je Miley tako jaka. Hajde, hajde. Da, uspela sam. To je bilo moćno. Jeste vidjeli? Uspela sam. Konačno mogu da probam moj pobednički žele. Jao, kako kiselo. Nisam očekivala takav ukus. Da si vidjela svoju facu, Miley. Pa šta, nisam ni htjela. Oho. Da, veliko pakovanje čipsa. Jao, ja sam dobio baš malo pakovanje. Jako mi je žao. Pa dobro, barem nešto. To je ipak bolje nego ništa. To je ukusno. O, da, ne mogu da se zaustavim. Jel čujete kako hrska? I ukus je ekstra. Šta? Zar sam već sve pojeo? Jao, odlično, na rukvicu imaš, Quentin. Dobro, sad je moj red. Probat ću. Wow, prelepo. Miley ima tako veliko pakovanje. To nije fair. Jede mi se još. Ne, dobila mnogo, a ja malo. Zašto? Ne, Quentin, ne smeš. Šta? Quentin, stani! Vrati mi moj čip. Kako si smeo? Nisam ti dozvolila. Stani. Samo sam hteo da ti pokažem nešto. Eto. Šta je tamo? Video? Zanimljivo. Dečko kaže da sa druge strane pakovanja ima sos. Moram to proveriti. Da, hajde da vidimo. Krećemo. Evo sosa, jesam rekao. A ti si se ljutila. Wow, Quentin, tako si pametan. Posluži se. Hvala puno. Hej, vidi ovo. Kako visoko pakovanje. Zašto je tako teško dohvatiti čips? Okej, stavit ću ga ovako. Tako će biti lakše. Da, to je prelepo. Obožavam čips. Čekajte. Zašto tako brzo nestaje? Izgleda da sa druge strane nema dna. Quentin, Miley? Da li
zaista jedu iz mog pakovanja? Ej, šta vam je? To je moja hrana. Ne, nemoj. Gotovi ste? Sad ću vas prebiti. Jo, izgleda da ovog puta nisam ništa dobila. A ja sam dobila burger. Ekstra. Tako sam srećna. Oho! Da, blago meni. Nikad u životu nisam vidio tako velike burgere. Miris je divan. Obožavam ga. Hajde, Quentin, možeš ti to? Da, pogledat ću šta je unutra. Kako teška lepinja. Hajde, Quentin, možeš ti to? Još malo. Šta je to? Kakav užas. Quentin? U pomoć. Je li to bio san? Jeste. Dobro je. Okej, hajde da vidimo šta je unutra. Iako se malo plašim. Povoljno, ništa neobično. Probat ću pljeskavicu. Ukus je super. Ne mogu da verujem da nisam ništa dobila. Provjerit ću to uz pomoć naočara virtualne stvarnosti. A šta je to? Da, mali burger. Videla sam ga. Sad ću ga probati. O, da, ukusno, ali baš malo. Miley, hoćeš da probaš? Neka hvala, imam svoj burger. Usput, vreme je da ga probam. Dodat ću malo kečapa, tako će biti ukusnije. Jo, i meni se jede. A možda ću... Ne, skloni ruke. Ti si već pojela svoj burger. Sad je moj red. Ali prvo ću dodati malo sirnog sosa. Emily, dosadila si me već, eto ti. A više nikad nećeš uzimati tuđu hranu. Eto. Dakle, konačno smo burger i ja ostali sami. O da, niko nam neće smetati. To je neverovatno. Fuj, Quentin, to je tako gadno. Pokvario si mi apetit. Hvala ti. Padam. Ups, nisam namerno. Žao mi je.